Koristim ovu priliku da jedno važno saopštenje izbacim. Konkretno se radi o korisnicima koji zbog nastale situacije nisu bili u mogućnosti da ispune jedan od uslova, to je registracija direktnog člana, a pošto ljudi slabije rade online, više rade offline, moram da ih obavestim da će kompanija uzeti u obzir zbog ove novonastale situacije svi akaunti te vrste po isteku roka od 111. dana postaće automatski sistemske pozicije, ali kompanija će vam poslati mailove sa zahtevom da li ćete želeti da nastavite poslovanje ili želite da vam se izvrši povraćaj novca, pošto veliki broj korisnika nisu uneli u broj za povraćaj novca. Pa vas ovom prilikom obaveštavam da odgovorite na taj mail koji budete dobili od kompanije sa izjavom da li ćete želiti da nastavite ili želite da vam se izvrši povraćaj novca. Ako želite da vam se izvrši povraćaj novca, morate uneti korisničko ime i vaš unovčanik kako bi vam se izvršio povraćaj novca i morate uneti jedan od dokumenata, vozačka dozvola, lična karta ili pasoš. Ako ne želite da vam se izvrši povraćaj novca, a posle prolaska ovih problema i izlaska iz izolacija, onda obavestite kompaniju, napišite da želite da nastavite poslovanje. Kada se završi ovo sve, kompanija će se obratiti svima, izbacit će saopštenje u kojem roku takvi članovi bi trebali da izvrše registraciju jednog člana kako bi dobili nazad svoj nalog. Tako da molim vas, ovo uzmite za ozbiljno. U slučaju neodgovaranja na poslat mail od strane kompanije, ako ne budete odgovorili u nekom normalnom roku, smatraćemo da niste ozbiljni. I molim vas, ipak barem onda pošaljite u novčanik kako bi vam izvršili povraćaj novca, a shvatite ljudi, nama vaš novac ne treba ako niste u kompaniji. Tako da molim vas da se uozbiljite i barem ovu stvar rešite. Ne može niko da kaže, e pa nisam imao vremena i tako dalje i tako dalje. Sada svi imate vremena. Tako da eto, uradite ovo, to je baš malo. Ako želite da opstanete u kompaniji, ako ne želite, to je vaša odluka, mi na to ne utičemo, a samo morate jednu od ove dve stvari da odlučite. U slučaju da želite da nastavite, kompanija će vas arhivirati po završetku ovih problema, izlaska iz ove krize. Mi ćemo vas obavestiti u kojem roku ćete morati da ispunite tu obavezu i to je to. Tako da nema sikiracije, nema brige, to što ste postali ESA, to je, nema nikakvih problema, bit će vam povraćen nalog, ali još jednu obzir morate da uzmete, još jednu stvar u vidu, u slučaju da se registruje, da vam u matricu upadne više od dva člana, umeđu vremenu nećete moći da vratite takvu poziciju, tako da znate. Toliko za sada, mi smo svi okej i držite se ljudi, čuvajte se. Ćao.